get low when the whistle go. I pozdrav ljudi, ja sam Panda Games i dobrodošli u 8. epizodu Minecraft modovanog preživljavanja. I ljudi, kao što vidite, nastavljamo gdje smo stali u prošloj epizodi, bukvalno se nisam ni pomerio od onog mjesta kad sam završio. Odmah sam izašao iz igrice i u današnjoj epizodi sam rekao da ću da tražim obsidijan da napravimo portal i to ću da uradim odmah čim legnem. Šta? A, ništa ljudi, ja sam mislio nešto jako čudno. Ne veze. To će mi treba verovatno, znači napravim jedan kramp. Ostavit ću da pravim kasnije, zato ću sad ostavim dijamante kući. To mi treba. To. Nemam baš mnogo vremena ljudi da snimam, pošto moram da idem u školu, a sad je 12 sati, a u pola 1 krećem, tako da epizoda će verovatno neće bude u stvari kratka, će bude taman koliko treba. Tako da, hajde krenemo. Treba nađem pećinu, a u nju treba da ima lave, naravno. To je onaj ravin, ja mislim, treba nađem ravin. I drugovi od mog brata su došli, pošto treba da idu u školu i tako. Verovatno će da upadnu kod mene u sobu i onda znate da viču. Šta je ono? Peto neki. Treba nađem taj. Ljudi, ja ću opet ovdje rasecnem dok budem da nađem to. I čim nađem, vraćam se. Tako da, vidimo se. Evo me ljudi nazad i brzo sam našao u ovom mjestu. Bukvalno mi nije trebalo ni 2 sekunde. Bukvalno je bilo tu ispred mene. Sad da vidim da li ovdje uopšte ima lave. Ja mislim da ima, trebalo bi da ima ovdje. Kao što sam rekao. Odakle izlazi voda? Tu. Dobro. Ovo sve da začepim. Da postavim neke baklje. Da pustim još u vodu. Sad možda krenemo. Za portal nam treba 3 su 6 i 2. Gledajte ovo. Treba će mi 10. To ću skupiti taj lapis, treba će 10 i plus ovi 2 za enchanting table, 12. Trebam 12 ovi da skupim. Neće bude teško uopšte. I da ljudi,
Sinoć sam gledao ovaj, kako se zove, live od Man Cave Srbija, ako znate ko je MCS, igraju Roblox i tako te igrice. Gledao sam live i veoma bilo, ne, koja sam ja nubina. I pozdravili me, bilo lako da me pozdrave, a neki youtuberi kad im komentari idu brzo, ovi su me pozdravili, lepo, pozdravljam tebe, tako kažu. Ja neću da pravim live, pošto, ne znam, nije baš da znam da pravim live-ove. Tako da vam kažem, ako mislite neki live da pravim, neću da ga pravim. Možda nekad u životu. A ste vidjeli malo pre ljudi, imao sam sreće bukvalno da preživim, pošto sam ponao vodu. A i ljudi, ako niste znali, ja sam bio igrao s njima Roblox jednom. Nisam snimao, ali sam bio igrao. Tako da me oni poznaju i tako. Još jedan i to je to, ljudi, možemo da idemo. Taman ću napravim i ovaj. Sad odakle sam došao, ne bih znao. Verovatno odavde. Da. A da se još ne izgubim, pošto sam uklonio onu vodu, a bez vode ne da znam gde sam. Odakle sam došao. Da vidim koliko mi je ovo poznato, nije mi uopće. Poznajem ja ovo mesto, ali mi je nepoznat put kuda da idem do kuće. Kupam direktno gore. Ljudi, ne znam kuda idem. Možda ovdje, ovo mi je već još uvijek nepoznato, ali možda prepoznam. Ide na gore, ovo je dobro izgleda. Spremite se, ljudi. Kao što sam rekao, da se spremite, upadaju ovi ko manijaci. Evo ga, ljudi, raštam izlaz. Ptice pevaju. Ja ne znam kuda da idem kući, ja mislim ovuda jeste. Visoko drvo. Da pojedem ja to. Gledaj vi šta zviždu, smetaju snimanje. Dobro, idemo kući, napravimo sve to, da enchantujemo stvari, da napravimo podrumče, gdje će da držimo taj portal. A mene mrzi pravim podrum, ali ću ipak da ga napravim.
Dobrodošli kući. Ajde, upadamo. Znači, to bi ovako trebalo da izgleda, uzmemo to. A da, ne znam šta radim. Koža, trske nemam, naravno. Ostavimo te stvari koje nam ne trebaju. Opet upada. Evo ga, pa ovaj. Kako se zoveš? Srpski gamer, da? Srpski gamer. Ne mogu setiti kako se zove. Zašto sam popustio za kameru snimam nešto? Lažeš. Drvo. Dobro, ja ću samo da napravim ovako u dubinu koliko će da ide. Idemo još. 3. Tako, idemo da spavamo ljudi. Ovdje ću secnem dok napravim tu rupu za podrum i odmah se vraćam. Znači, vidimo se. I evo me ljudi nazad i napravio sam rupu, sad da ostavimo ove stvari koje mi ne trebaju. I onda da napravimo ovaj portal, da. Treba mi to i to. Ovo će da potraje verovatno. Napravim jednu bolju lopatu, možda će manje da mi treba vremena. Ajde. Trebao sam i ovo da serfim, ali ne veze. Eto ga, konačno ljudi. Lopata mi ne treba, uzmemo jedno gvožđe, tu raspored tako. I sad pravimo to. Idemo dole. Ljudi, ja sam napravio taj ram za portal. Samo još da postavim. I to je to, znači. Spreman sam. Idemo. Portal je napravljen. Ljudi, idem da uzmem stvari. U stvari napravimo taj enchanting table. Zatim, pa to je to, idem prvo po trsku, nemam trske, ja slepac, nemam trske. A ovdje, da li će nađem trske? Evo pojma. Verovatno ne. Ne veze. Idemo dok ne nađemo. Makar trajalo čitavu večnost, ne trebam u školu da idem. Evo, 12:20. Eno je trska. Tako da mi ovo govori da će još malo epizoda da se zaustavi.
Ipak ne. Ovdje nema dovoljno. Ali jedno je tamo još trske. To bi bilo dosta. Sad koliko ja dobijam od ovog, ja ne znam, ja mislim 3 auframe dropovi. Dobro, idem se vratim kući i onda ću sve to da napravim što mi je potrebno. Idemo. Ljudi, pišite u komentare šta još da snimam. Evo ga Creeper, ja digao na Creeperu. Šta da snimam, da ne snimam samo ove dve igrice. Counter sam stao da igram. Izbrisao sam ga, dosadan je. Nema više Countera. Ne znam da mi je kuća. Ali valjda znam, možda znam. Evo kuća. Naša lepa kuća. Dobro. U sljedeću epizodu znači idemo u Nether. I idemo da tepamo one greška. Da tepamo one slepce neke. Potrebna nam je jedna knjiga. Znači samo jedna knjiga. Ovako, tako. I tako. Knjigu smo napravili. Idemo. What? Ljudi, napravio sam ogromnu grešku. Ipak neću napravim sad. U stvari ljudi, ja ću sad sam ovaj deo kad odem po obsidian. Pošto nemam dovoljno, fali mi još ako imam fali mi još 2 obsidijana, tako da vidimo se kad budem imao. Evo me ljudi nazad i evo sad imam dovoljno da napravim. Ja nisam čekajte li vidim koliko ja imam dijamanta uopšte kod sebe. 2, dobro je. Da ne bude nemam za mač. Ajde odmah napravimo i mač. I da završim epizodu. Mač je napravljen. Idemo ovo dole da ukopamo. U stvari samo stavimo sad tu. Ajde odmah enchantujemo mač. Lupam. Ovo ćemo. Imamo. Ovo izgleda kao nešto, ne znam kako. Nije bar da razumijem ove srpske nazive. Ali ne veze, ajde odmah da enchantujemo DMD. Kramp. Nesalomis produktivnost. Ovo je jako dobro ljudi. Ne veze, ništa dobro. Nesalomivo, znači jako je, ne može, pa da jako je. Ajde tu da ostavimo ljudi. U stvari idem dole da odjavim epizodu. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, share i subscribe. I do sljedeće epizode. Ćao!